Radio Televizija Srbije će predložiti vladi Srbije nova zakonska rešenja kako bi se ispunila obaveza države da obezbedi RTS-u stabilan izvor finansiranja nakon odluke Osnovnog suda u Čačku da odbije tužbe javnog servisa protiv građana koji nisu plaćali pretplatu. Osnovni sud u Čačku odbio je 311 tužbi Radio Televizije Srbije podnetih protiv građana koji nisu plaćali televizijsku pretplatu. U saopštenju RTS-a se ističe da je odluka suda u Čačku stvorila neujednačenu sudsku praksu u postupcima protiv tuženih zbog neplaćanja pretplate i podseća da RTS nije tražio i nije uveo pretplatu, već je ta nadoknada uvedena odlukom vlade Srbije 2002. godine i zakonom o radiodifuziji. RTS navodi da ta rešenja treba da izjednače prava i obaveze građana Beograda i Novog Sada, koji su prošlog meseca u više od 60% platili TV pretplatu i ostatka Srbije gde se prosečna naplata kreće oko 21%, saopštio je RTS. Jedan od mogućih modela za stabilnije finansiranje RTS-a je da sami naplaćuju pretplatu, a da se razlika koja ne uspe da se naplati nadoknadi iz državne kase, piše dnevni list Blic. Milan Nikolić, član upravnog odbora RTS-a, navodi da je naplativost pretplate pala na svega 35% i da ukupna sredstva na računu RTS-a nisu dovoljna za funkcionisanje. Ministar rudarstva i energetike Srbije Petar Škundrić još pre više od godinu dana je nagovestio da će to ministarstvo pomoći da se nađe bolje rešenje za naplatu televizijske pretplate i da se ona u tom slučaju ne bi vezivala za električno brojilo.